Dragi moji, ja sam Aleksandar Dimi, a vi gledate DM Sad. Bilo kuda, DM svuda. Dragi gledaci, srećna sam što je naš današnji sagovornik Dimi. Dimi, pa dobroveče, lijepo je vidjeti te ponovo. Kako si? Dobroveče, hvala na pozivu. Super sam, u super društvu, kao što si vidjela. Lepa atmosfera, prezadovoljan sam. Kada tebe nema, šta je sreća kada se ne deli? Sad kada je nada izgubljena, zašto se nismo razumeli? Šta je radost kada pesme nema? Šta je život kada se ne deli? Sad kada se vidi gdje se kida, zašto se nismo razumeli? Nek bude po tvome, nek bude po tvome. Samo kada pukne zora da se budiš u naručju mome. Nek bude po tvome, nek bude po tvome. Samo kada pukne zora da se budiš u naručju mome. U Beču smo, Beč, tvoj grad. Kako provodiš ti zimski period ovdje u Beču? Pa jeste, ja sad donekle mogu da kažem da je ovo moj grad, jer sam tu odrastao. Provodim kući sa klincima najviše i čekamo odmor, školski odmor, da negdje odemo i na skijanje, da se opet vratimo u neku formu ili u neku fizičku aktivnost. Kako su tvoji sinovi? Evo, baš smo pričali o njima pre intervjua. Tako brzo rastu, divni momci. Pa to se vidi po meni kako ja starim, tako se vidi po njima kako oni rastu i kako su sve veći i veći i tako je. Super su, za sada sam jako zadovoljen sa njima. Veoma ponosan tata, jel tako? Jesam, ja sam baš preponosan otac i mi uvek kažemo, ja nisam tata, ja sam njihov prijatelj, mi smo drugari. Tako je najbolje, s obzirom na to da sam ja sa mojim ćerkicama isto drugarica, razumem te u potpunosti. Samo sećanja od tada, nikog ne ljubim ja, ostala je samo tužna priča o nama. Spavam sam već dugo godina, postelja prazna, sve moje tajne zna stara majka, više se ne nada da svatove dočekam.
dođi mi, dođi, dođi ponovo, dođi da čujemo smeh tvoj. Dođi, probudi u meni sećanja, kako je bilo kad bio sam tvoj. Dođi mi, dođi, dođi ponovo, dođi da čujemo smeh tvoj. Dođi, probudi u meni sećanja, kako je bilo kad bio sam tvoj. Ti imaš blizance, ja imam bliznakinje, tako da je to nešto za roditelje veoma zanimljivo za posmatranje, jer su oni međusobno najbolji prijatelji. Oni uvijek imaju neke zajedničke teme. Pretpostavljam da je to kod tvojih sinova isto tako. Da li je tebi to isto toliko zanimljivo da njih posmatraš i njihov međusobni odnos? Jeste, jako je zanimljivo, a da se nadovežemo na to blizance i bliznakinje, možemo da čak da postanemo jednog dana, kada budemo stari prijatelji, evo nema svađe između nas, ja ih posmatram i puštam ih da oni sami odluče pravac svog života, im dajem samo smernice i uz lep razgovor, kod nas nema svađe, oni su baš jako fini i poslušni, uvek kažu tata, izmislit ćemo jednu mašinu da večno živimo. Rekao, hvala ti Bože da to dođe jednom. Tako da sam jako kao otac prezadovoljan i nemam reći jer su jako poslušni i vidit ćemo kako će još život, u kom pravcu će nas odvesti. Da, ali smatram kada su deca do sada bila dobra, tako će i nastaviti. To je isto i moje mišljenje, mi smo od prvog dana imali komunikaciju na bazi i na nivou odraslih ljudi. Nikada nismo razgovarali sa njima i njih smatrali kao da su klinci, da su deca ili tako dalje, nego smo im uvijek objašnjavali da... Ja uvijek govorim, to su mali ljudi čije mišljenje treba da se shvati ozbiljno. Da, mi isto tako, jedan prema jedan i... kao što je zapisano u psihologiji, spustimo se na kolena da im nešto objasnimo kad nešto pogreše, a nikad ne radimo nešto bezobrazno, da povičemo ton i tako dalje. Znači sve na finim stvarima. Smatram da je to jako dobar savjet za naše gledoce. Ja se nadam. Zato ostajem sam, pružio ti san, i zato ostajem sam. I plaćam skupo sve naše noći, sva naša druženja, a sad je dosta, jer znaš da neću preko svog imena. Odlazi s Bogom, ne zovi, ne piši, ne daj da sećam se. Na vele noći u hotelskoj sobi i bosforske mostove. I plaćam skupo sve naše noći, sva naša druženja. A sad je dosta, jer znaš da neću preko svog imena. Odlazi s Bogom, ne zovi, ne piši, ne daj da sećam se. Na vele noći u hotelskoj sobi i bosforske mostove. Šta se kod
tebe dešava na poslovnom planu, to jest muzika je tvoja velika ljubav. Da li snimaš nešto novo, da li još uvek promovišeš aktuelne pesme? Ja sam skoro snimio nešto novo i u proleće opet će nešto novo da izađe, opet sa DM, tako da gledajte DM i čućete sve o meni i vidjet ćete naš novi spot koji smo već u realizaciji da ga radimo. Priča nam nešto malo više o tom spotu, šta su planovi? Pa ne bih puno o tome rekao, radit ćemo nešto skroz drugačije, to je jedna akustična verzija spota. Jedno ko ti tražim, samog sebe gazim, jer ne želim svaku, još sam u svom mraku. Još uvek bol, moje srce kida, druga mi se skida, al ruke ne miću, drugu ne dotiču. Još uvek bol, moje srce kida, druga mi se skida, al ruke ne miću, drugu ne dotiču. Gde ću ja kad odeš ti, kada školu ostaviš? Ko sam ja bez tebe, druga nije ti ni slična, ti si bila neobična, al nemam te za sebe. Od svih tih numera koje si ti do sada snimio, koja tvoja pesma je tvoj lični favorit? Pa uvek kažu, ono prvo je najslađe. Znači, moja prva pesma koja je slučajno izašla, i to je, ajde da kažemo, čak možda i malo autobiografska pesma, Živi bili, doćiš mi kad tad. Znači, ostajemo pri toj pesmi i to je pesma koju su uvek najavili kao pesma sa zaraznim ritmom. Tako da, Živi bili je moja prva pesma i ona je uvek pečatljiva. Počinješ dan, da li muzikom? Koliko ima muzike u tvom domu?
Pa moj dan počinje prvo sa klincima, odlaskom u školu i kad sednemo u auto, kad i tata vozi u školicu, onda pevamo. Ili da li pevamo na naški ili pevamo na stranom jeziku, uvek je muzika kod nas u auto. Da li kod tebe isto tako? Jer mi kada krenemo u školu, kada ih vozimo u školu, odmah prvo, mama, pusti muziku i odmah su srećne od početka dana. Moj obožavao je interesantno da vole nemačke repere, to je negde su pokupili i školice. Tako da ih ja puštam i oni najviše vole na nemačkom da pevaju i tako, ja ih puštam za sada. Da li slušaju i tvoju muziku? Slušaju i ne pamte sve pesme, ali ovu sada zadnju koju smo malo izmenili, Gde ću ja kad odeš ti, to nešto ih je povuklo i to pevuškaju kad je čuju. Drugačija, ja mislio sam to, bolja od svih drugih, sve poverovo. Ali ti si najgora, ma ti si moje zlo, moja najveća greška i puka ljubilo. Moje ljubilo, ja dajem sve za jedan tren, bez tebe da izdržim, da preživim sve i dajem sve. Da mogu da se pored druge smirim sve, ja dajem sve za jedan tren, kad bi mogao da te ne volim i prevolim i sve zaboravim. Ja dajem sve za jedan tren, bez tebe da izdržim, da preživim sve i dajem sve da mogu da se pored druge smirim sve, ja dajem sve za jedan tren, kad bi mogao da te ne volim i prevolim i sve zaboravim. Ti si postao prijatelj sa tvojim saradnicima i oni tebe tačno poznaju i znaju koje pesme tebi leže, jel' tako? Pa to je tako, tačno kao i u partnerstvu, ako je partner u pitanju i ako te partner podržava i uz tebe je u dobrim i u lošim vremenima. Tačno da su moji prijatelji koji sa mnom rade, oni znaju šta meni leže najviše, a ja vučem kao i naša gospođa Dragana Mirković, volim te ljubavne pesme i taj naš stari, malo da kažemo, južnjački melos. Da te tu kraj sebe smirim, da mi nisi neverna. Hey.
muziku, koje pevače ti najviše voliš da slušaš? Pa ja najviše slušam, moram da priznam, da najviše volim da slušam ženske pevačice, a na cilju i na prvoj stanici je Dragana. Znači, uz nju sam odrastao i sa njom ću uvek biti. Potpuno razumljivo. Ladies and gentlemen, boys and girls, samo za vas, DJ Martin, DJ Đuro, Dr. Dimi, jesmo li spremni? Idemo! 1, 2, 3, ajmo! Novi hotel, novi grad, opet se kraj druge budiš. Šta ti ovo treba sad, načisto ćeš da poludiš. Ma neću priznati kako tuđe usne bole, tu što sam izdao, opet me čeka dole. Dok ja po Evropi lutam noćima kraj druge spavam, mila moja ko te čuva, nisam si brava. Vratit ću se, nemam kuda, još menje ne oči zovu. Kad se smiri glava luda, doći ćeš po šansu novu. Je tvoja omiljena numera, dakle onog trenutka kada želiš sam sebi da popraviš raspoloženje, da li postoji neka pesma koju voliš onako da zapevaš za sebe, za svoju dušu? Pa jest, ima tu više pesama, mene najviše pogodi pesma Gagina od iz starih vremena, kada je bila muzika, ajde da kažem, možda i kvalitetnija u odnosu na današnje moderno vreme, Ušćevike i livade. To me nešto podsjeća možda na moje detinjstvo, jer smo iz istog kraja i taj moj kraj, tako, ne znam, to me uvek dovede me do ludila, čak nekada pustim i suzu. Tada se stvarala prava evergreen muzika koja će zauvek trajati. Da, onda se stvarno, da, što govoriš, i to je činjenica, istina, to je bila muzika i tu se snimalo po ceo dan jedna pesmica, ne kao sada, da se sve na kompjuterski odradi. I ja to jako poštujem, pogotovo naše stare zvezde koje su, stvarno imaju kvaliteta, evo dan danas i sa godinama, iskustva, i ja im skidam kapu. Nikad više, ti i ja, još za tobom uzdišem.
više. Ovo ludo srce prepuno je boli, ovo ludo srce previše te voli. Ti i ja nikad više, nikad više. Ti i ja još sa tobom uzdiše. Ovo ludo srce prepuno je boli, ovo ludo srce previše te voli. Da tvoj dan u Beču, s obzirom na to da imaš svoju firmu, jako veliku firmu koja puno radi u Beču, pored toga imaš tu veliku ljubav muziku, imaš dva divna sina, kako izgleda tvoj dan proveden u Beču? Moj dan je jasan, ja sam u firmi, u biznisu smo dostigli neki stupanj visine da mogu da raspolažem sam sa svojim vremenom. Znači ja nisam primoran da budem sve vreme u firmi, nego pokušavam da dan raspodelim tako da budem i u firmi, a najveći deo dana da budem sa sinovima i da im dajem podršku kad se vrate iz škole u vezi učenja, u vezi zadataka koje oni donose kući. A kada je vreme za muziku? Vreme za muziku je vikend ili slobodni dan i isto nisam nikada isto vezan, nego kad nešto padne, onda pozovemo mog kuma Marka Nikolića i onda odemo u studio i to odradimo, isprobamo i tako. Si htela da budeš sa mnom, ja sam te želeo za uvek. Sprema na sve, bio sam tada, al tvoje ljubavi nisa lek. Zašto mi pišeš, zašto se javljaš i ne daš da preporim? Lažno mi nadu ostavljaš samo kad znaš da još te volim. Reci šta želiš, sreću da ti dam, meni samo treba da ostanem sam. Putuj dalje da te oči ne vide, evo ti srce, evo ti sve. Reci šta želiš, sreću da ti dam, meni samo treba da ostanem sam. Putuj dalje da te oči ne vide, ma evo ti srce, evo ti sve. Evo ti duša, evo ti sve. Dimi, ovo je bio tako lep intervju, zaista mi je bilo lepo da popričam sa tobom, hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vama na dobrodošlici i ja se nadam da ćemo se opet vidjeti. Budite uz nas, uz Dem, uz Dimija i živi bili. Dragi moji, ja sam Aleksandar Dimi, a vi gledate DM Sad. Bilo kuda, DM svuda.